Pozdrav svima i dobrodošli u novu video recenziju. Daleko iz Kine, od kompanije Fifine, na recenziju dobio sam njihove slušalice Fifine H3 Gaming Headset. Kutija je nažalost malo ošećena zbog samog transporta i sve to nekako jednostavno upakovano, ali opet u ovoj ceni i ne možemo očekivati nešto i previše. Tu je korisničko uputstvo koje je dosta opširno, te sam čak i ja morao da pročitam. Tako savjetujem i vama da je vi pročitate radi boljeg upoznavanja sa proizvodom. U paketu nalazi se još jedna mala kutica sa dodatnom opremom za ove slušalice u kojoj se nalaze mikrofon i razdjelnik za PC. Dobijamo mikrofon koji može se odvojiti od slušalica, što je po meni jako dobro, kada vam ne treba vi ga samo sklonite. I mikrofon je dosta izdržljiv i jako savitljiv. Ovo je taj razdjelnik koji sam malo prvo napomenuo, a on služi kako bi mikrofon i slušalice povezali sa vašim računarom, tj. Matičnom pločom, pošto ove slušalice mogu da se koriste i na telefonu koji imaju 3.5 mm jack. Tu je naravno i 3.5 mm jack za povezivanje sa telefonom, a može i sa računarom, ali onda mikrofon neće raditi, i USB za RGB osvjetljenje. Na kabelu nalazi nam se i jedan mali kontroler, gdje možemo da pojačavamo i smanjujemo jačinu slušalica i tako možemo da uključimo i isključimo mikrofon. Izrada slušalica u ovoj ceni je sasvim pristojna. Veoma su izdržljive i savjetljive, dakle možete da ih savjetite kako god želite. Imamo čak neku i kožu ovdje na samom rajfu koja izgleda sasvim dobro, što bi trebalo da znači da će biti dosta udobne tokom korišćenja. Proteinska koža na samim slušalicama omogućava da koriste slušalice duži vremenski period bez ikakvog ometanja i imamo dodatni sunđer radi bolje zaštite, tako da kada ih stavite na glavu vi bukvalno ne čujete ništa oko sebe. Što se tiče RGB-a imamo samo jedan mod, a to je rainbow ili ti duga, a to je prelivanje jedne boje u drugu i imamo tu dve tačkice i kao neki sretan smiley koji izgleda dosta interesantno. Ne postoji nikakav software za kontrolisanje RGB-a, ali dobro, u ovu cenu sasvim je u redu. Evo ovako, upravo sad pričamo preko ovog mikrofona, malo da ga istestiramo, možda će biti tu malo šuma u ovom programu, to je generalno mislim u slušalicama, e sad to može biti još i do mog računara. Gdje imam taj pristojan šum, pošto imam čak šum i na ovaj mikrofon, Bebos 100. Dakle, i tu imam čak malo šuma, tako da to vjerovatno može biti da je do mog računara. Kod nekog kvalitetnih vjerovatno neće biti taj šum. Ali okej, znači mikrofon boost je na 0, pojačao sam ga do 100%, da bi se naravno bolje čulo. Generalno slušalice lijepo izgledaju i onako lijepo mi odgovaraju kad ih stavim na glavu, oko sebe. Skoro da ništa i ne čujem, bukvalno jedva sebe čujem kako pričam. E sad, kvalitet zvuka još sam provjerio, to ćemo još nasjetiti tokom ove video recenzije. Pokušat ću nekako da uhvatim zvuk slušalica, pustit ću neki video koji nema copyrighta da bi mogao sa ovim mikrofonom BM800 da nekako uhvatim taj zvuk da čujete otprilike koliko su glasne. Ovako, što se tiče samo zvuka, ovo sad pričam preko ovog mikrofona. Ove slušalice su, za razliku od Redragonovih, koje ja trenutno koristim, ove slušalice imaju dosta dobrog basa i dosta zvuk realniji, čistiji, ali su tihe. Znači, ne možeš sad kad ih pojačaš do panja, to nije nešto jako realno, ali opet zvuk ima dosta basa i nekako dosta muzika realnija. Dok ovdje je manjak basa, ali su zato preglasne, znači kad ih pojačaš do panja ne čuješ ništa znači oko sebe. E sad, kako kome to odgovara, neko više voli da ima glasnije, a neko više voli da ima više basa. Realno, ove su mi možda čak i bolje od ovih Redragonovih, ali su mi ove glasnije i opet su i skuplje i kvalitetnije. Ali eto vidite, znači ove su 3 puta jeftinije slušalice, ali opet daju skoro pa bolje zvuk od ovih. Mislim, to je neko sad kao moje mišljenje, pošto nisam snimio zvuk
kako sam snimim zvuk slušalica, mislim, ne znam. To je neko moje mišljenje. Znači, generalno, dobar je zvuk, dobar je bas, ali su slabe, nisu nešto jake. Mikrofon je dobar, za tu cenu, pa čak, možda čak i odličan. Jer one su nekih 25 evra otprilike. I generalno, sam zadovoljan sa slušalicama. Da nemam ove Redragonove, ove bih koristio definitivno. Ali ove su glasnije i nekako su mi udobnije. Tako da, eto, to je to što tiče ove video recenzije. Ako vam se danas sad like share, a mi se vidimo u nekom narednom klipu, recenziji, šta već. Vidimo se, ćao!